Tara, ti si izgradila sopstvenu slikarsku poetiku koja ima neosimbolički karakter, a u tvojoj ikonografiji figuriraju ravnopravno dva elementa, od kojih prvi odražava opšte opažanje sveta i prirode, a drugi je vezan za fenomen života i za ljudsko biće. Sve u pravu? Jesi, upravo si. Pa gledam da objedinim čoveka i prirodu i da se bavim nekim važnim temama koje mogu čoveka da dovede u neku dilemu, da se zapita da li se mi odvojamo od prirode, da li se približimo, u stvari odvojamo se, ali svi naginjamo ka tome da se približimo, tako da moje slike na neki simboličan način govore o tome, a govore o nekoj trenutnoj globalnoj situaciji u svetu, o nekim lošim stvarima koje se dešavaju, sa nekim porukama, da svi težimo nekom miru i nekim lepšim vremenima i uopšte u jednoj harmoniji sa životom i sa prirodom oko nas. Uopšte nije slučajnost to što si ti krenula nekim slikarskim vodama, je tako, umetničkim? Nije, moj dede je Pivo Kramatijević, on je bio poznati slikar i grafičar i bio je prodekan na arhitektonskom fakultetu i skoro je baš bila izložba u Galeriji 73. Đorđe Kadijević otvorio njegovu izložbu koja se zvala Pivo, za koga se ne zna. Uporedio ga je sa Degaom po kvalitetu njegovih crteža, mada je on bio jako povezan sa NOB-om i sa tom tematikom, ali one slike koje tad nisu došle do izložaja, sad smo ih izložili, tako da imam, što kaže, korenje, znači deda mi se bavio slikarstvom, takođe njegova supruga Verica Kramatijević, ona je bila poznati pastelista, vidjet ćete i njene slike, moja majka se takođe bavi izradom nakita i slika, a ja, eto, znači, slikarstvom i nakitom i svim što ima, znači, veze nakit i taj, znači, poludravog kavanju veze sa prirodom, tako da se to sve spaja u neku moju težnju da se vratimo našim korenima, onim prirodnim i zdravim i najlepšim. Dobro, tvoja prva izložba je bila tako 99. godine, ako se ne varam, u onom neformalnom razgovoru smo pričali. Moja prva izložba je bila na Kolarčevom univerzitetu, 99. 2 dana pred kraja bombardovanja. I još nestale struje, bila je vrlo napeta situacija, ali nekako smo se mi svi ovde borili da i dalje normalno živimo, da prevaziđemo to i došlo mi oko 150 ljudi na otvaranje, tako da su svi oni imali ne želju da pobegnu od te neke stvarnosti koje se tad nama dešavala i bilo je sjajno otvaranje, to je moje prvo otvaranje koje nikad neću zaboraviti. Kako otvaranje, tako i to vreme koje i sve što nam se dešavalo u to doba. To mi je prva samostalna izložba. Hoće li biti još nekih izložbi? Skorije vreme, da kažemo za naše gledalce. Da, pa evo sad spremam jednu izložbu, ali još nisam se još opredelila tačno gde će se desiti, negde u nekoj galeriji u Beogradu, ali još ne znamo tačno koja će galerija biti, ali spremam izložbu, pa sa svojim saradnicima još odlučujemo na kom će mestu da se drži. Sad ovako, na prvi pogled, reklo bi se da težiš poetskoj sintezi dve elementa za spajanjem čoveka i prirode. U tome se svest javlja kao vezivni element, ali nakon prvog utiska kod pažljivog posmatrača pojavit će se dilema. Koja? Da kažemo zašto. Pa dilema da li se približavamo i sjedinjujemo sa prirodom ili se razdvajamo od ovog života, znači svesti ovog života u realnosti. To je jedna mala, da kažem, začkoljica koja natera posmatrača da se zamisli i to je i neki moj cilj na kraju krajeva. Znači kad neko vidi sliku da se zamisli, ne samo da je pogleda i da ode i kao baš je lepo, nego da se malo i šokira. Volim da šokiram posmatrača, da se zamisli, to je moj neki cilj. Šta je ono na što si ti posebno ovako i ponosna i ono što si, eto tako da sad se izrazim, sebi onako najdraža neka fotografija, slika, nešto što si ti uradila? Šta bi ti onako izdvojila za sebe? Pa, mislim da bi izdvojila jednu pozitivnu, moram da kažem da svi od dve strane. Jako sam ponosna na ovaj krst koji je 2 sa 2 metra. To je jedna ogromna velika slika. Jeste teška, da kažem, ali je vrlo simbolična i vrlo jaka simbolika i vrlo je, da kažem, na neki način edukativna, da nas Bog pita zašto. Dao nam je život, dao nam je da možemo da budemo slični bogovima, a dešavaju se tako užasne stvari, tako da mi je to jako draga slika s te neke, da kažem, teške tematike, a moram da izdvojim i moramo da idemo na drugu stranu, na lepšu stranu, da mi je ovo isto jedna od najdražih slika koja simbolizuje snagu života i pobedu nad svim. Ali prvo u nekom svesnom, da kažem, znači uopšte plava boja simbolizuje tu neku podsvest, znači da krenemo iznutra, znači tu snagu života koja je nepobedio. To su tvoje životinje, je li tako? Koje žive zajedno sa tobom i koje su se takođe našle na tvojim slikama. Ovo je Marina,
Ovo je Marina. Ona je doneta sa Zlatibora. Tamo sam je našla kao mač i doneli smo je i sjajno se ovde adaptirala. I ovekovečila sam je. Ova slika prikazuje, ja baš ne radim često takve slike, ali zalazim i u tu tematiku. To je jedan pejzaž ovako impresionistički i moram da kažem da sam tu neku sklonost od svog oca Miodraga Đorđevića, on je inače Jagodinac, živi u Jagodini, stomatologije i takođe se bavi i slikarstvom i to vrlo uspešno i piše i pesme i čak mu izlaze u vašim listovima, u Putu mu izašao, čak je dobio neke nagrade, tako da od njega sam nasledila tu ljubav prema impresionizmu i prema prirodi, on je isto veliki ljubitelj prirode i umetnosti. Pa iskreno se nadam da ćemo te uskoro videti u Jagodini i da će naši gledalci imati tu priliku da posete tvoju izložbu i da pogledaju ono što... Da, pa nadam se, mogli bi tako nešto napravimo, a spremno skoro dođemo u gostu u Jagodinu pa ćemo videti.